Letnji fudbalski kamp deveti put je organizovala Akademija Njerš Ištvan iz Totovog sela uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu Vojvodine. U petodnevnom kampu okupilo se 105 dečaka i devojčica iz vojvođanskih mesta, među kojima je bilo i desetak dece iz Segedina iz Mađarske, tako da je kamp poprimio međunarodni karakter. Alen Đeri iz Kanjiže, koliko godina i voliš li fudbal? Da. Koliko imaš godina? 6,5. I kada si počeo da treniraš? Pa oko 4 godine sam počeo fudbal. Je li naporno? Da. Voliš li da se družiš ovde na terenu sa drugim? Da. Volim da se družim. Fudbal igramo, dobar sam. Imam dobre trenere. I dobre su hrane. Znači sve je dobro ovde? Sve je dobro, da. Za koga navijaš? Za Zvezdu i za Pariz i za Chelsea i za Atletico Mineiro. I evo, pratiš znači fudbal stalno? Da. I ko ti je uzor od fudbalera, koga voliš najviše? Ronaldinho i Mbappe. Sa učesnicima fudbalskog kampa u Totovom selu u dobrim uslovima radilo se u 5 grupa uz angažovanje 10 trenera, po 2 sa svakom grupom, dok je 8 vaspitača bilo zaduženo za zabavni program. Ko je ovaj 9. po redu kamp letnji fudbalski koji održava Akademija Njerš Ištvan i Totovog sela. Prvi je bio 2015. Znači ovo je 9. po redu i mogu da kažem da je ovo najveći kamp koji smo do sada organizovali i po broju članova i po organizaciji koja je se dešavala za ovih 5 dana. Stvarno 105 učesnika imamo, što je rekordan broj u Totovom selu, tako da, ali smo i sam nivo kampa podigli malo više nivo i što se tiče nagrada i što se tiče broja trenera, tako da mogu to stvarno da pohvalim i kolege i organizaciju Akademije što nam sve ovo priuštila. Odakle su sve učesnici kampa i koliko trenera, kako se radi, šta se radi, šta se radilo na proteklom kampu? Pa imamo ukupno 10 trenera koji rade sa decom, znači trudimo se da po svakoj grupi bude po 2, pošto smo ih podelili u 5 grupa, uveče i zabavni program, to su zadruženi vaspitači kojih ima 8. Što se tiče dece, odakle nam dolaze, možemo kasnije da dolaze međunarodni kamp, pošto stvarno imamo iz Mađarske jedno desetak učesnika iz Mađarske i Segedina, ali uglavnom se tiče dece koji su sa naših prostora tu iz Vojvodine, znači čak imamo iz Novog Sada, Subotice, Kanjiže, Horgoša, Kneževca, tako da okolina, što bi se reklo. Šta za decu, dečake, ima i devojčica, je tako? Tako je. Šta znači za njih ovako učešće u ovim letnjim kampovima? Pa ja sam napomenuo na otvaranju kampa ono što je po meni jako bitna stvar, da fudbal ne može da se nauči za 5 dana, ali ti za 5 dana možda stekneš drugara za ceo život, da ga upoznaš i da napravite pravo drugarstvo. Druga stvar što je bitna, vidimo šta se sve dešava danas i deci fali ovo, što više da budu zajedno, što više da se druže. Ja kažem, i normalna je stvar da se oni posvađaju, da nekom ukrade bombonu ili da nekom nestane papuča, to je ono pravo detinjstvo. Znači, to je ono pravo gde će oni postati, ja kažem, pravi ljudi na taj način. I odvojit ćemo ih za ovih 5 dana, barem malo od tih mobilnih telefona, kompjutera, laptopova, što je danas postalo popularno i što je, nažalost, neizbežno.